dobrodošli u Srpski kulturni centar Ćirilica Beograd na tribinu Sloboda i zdravlje. Odavno se nismo skupili u ovolikom broju, ne samo zato što je leto i što je vrućina, nego mi ovdje imamo tribine, evo tu je moj drug Neša Čkonjević koji naše skupove odavno snima. I taman krene nešto, ono udari neka pošast, neka korona, pa nas zatvore, pa taman krenemo, pa opet nešto i tako dalje. Imamo u stvari sreću i nesreću da smo se skupili i da se zna u vezi ove velike pošasti koju pokušavaju da nas spreme iz belog sveta i nadam se da će se vlasti odazvati i da će to jednostavno zabraniti. To je moje lično mišljenje, nadam se da je tačno. Ja ću vam samo reći da ovo je Srpski kulturni centar Ćirilica Beograd, mi smo malo udruženje, da kažem, velikog srca i uglavnom guramo jednu našu lepu priču koju guraju i sve druge Ćirilice, bukvalno imamo iste programe. Znači, naš je program da se jednog dana sada udruženja zatvore u smislu da ćemo svi pisati Ćirilicu. Eto, ja vas molim sada da kad dođete kući, uzmete te vaše telefone i kažete to je vaše dečici, damo unucima ko ima i normalno deci, jel? I ko nema decu sam, da prebaci, tamo ima to, tamo onaj Slav Trojid ili već kako, neki programi i možete svi da to prebacite. Znači, nemojte da vam bude teško, pa kad budete tamo onda radili, onda prebacite, imate li mogućnost ćirilice i latinice. Eto, to je moja molba, ako barem dvoje, troje večeras pređu na ćirilicu, ja ću biti srećan. Evo, ovdje smo zahvaljujući ovoj divnoj ekipi, gospođa Nada Bradović, doktorka Slavica Aranđelović, doktor je tu, naš Borislav Antonijević, za malo je tu i Dresen, ali nije, doktor zna šta ja govorim. Naš internet odmah što svio, gospođa Aleksandra, i nadam se da ćete večeras, da će tribina biti konstruktivna. Hvala vam još jednom što ste došli i izvolite, dragi prijatelji. Hvala. Časni oče, poštovana braća i sestre, pomaže Bog. Veliko mi je zadovoljstvo i čast da vas u ovom broju i drago mi je da mogu da otvorim danas ovaj program. Ja ću se izviniti svima vama zbog ovoga, ali najprije pozdravim našu profesorku Jasminu Vujić, inače prvu ženu dekana katedre za nuklearni inženjeri u Berkliju. Gospođa Jasmina Vujić nam svesrdno pomaže sve ovo vreme, šalje nam razne informacije, dragocene i hvala vam što ste došli i velika mi je radost i čast. Također bih želao se zahvaliti proti Stojadinu Pavloviću koji nas je ustojio svojim prisustvom ovdje i uveličao ovaj skup posebno. Neću mnogo da dužim, znamo svi zašto smo se ovdje okupili, a ja kao najmlađa prepustit ću reč prvo najstarijoj članu našeg udruženja i doktorki Slavici Aranđelović. Pa ćemo dalje ovako redno svi da se obraćam. Doktorka Slavica Aranđelović. Hvala ti, Nado, dame i gospodo, kolegice i kolege, ja sad imam treb, jer je crke, ja stvarno sad treba da kažem nešto, ne zamerite, davno sam bila na fakultetu, radim neke druge stvari, ali da pozdravim i ceo skup i predstavnike medija časnog oca, jako, baš to mi je drago što je neko predstavnik. I normalno da se zahvalimo gospodinu Đoši za ovako ustupljen prostor, kao što znate ili ne znate. Evo, daću mali kratak kroke našeg udruženja. Mi smo se prošle godine, evo, nevjerovatno, nekako u ovo vreme okupili spontano roditelji i lekari, da bismo zaštitili pre svega našu decu. Došlo je do toga da negde krajem prošle godine, o ovome nisam imala namjeru da govorim, ali eto, tako je sad ispalo, Nada me prozvala. Krajem prošle godine mi smo to udruženje koje smo nazvali Lekari roditelji za nauku i etiku prijavili našoj agenciji APR-u, tako da smo sad zvanično udruženje koje se bori za, u stvari za našu decu, koje se bori
da svi naši građani steknu pravu informaciju o situaciji koja nam je nametnuta, o globalnoj situaciji. Možda ću sad izneti svoje lično mišljenje, a mislim da se svi slažemo, da iznesemo pravu informaciju šta je koronavirus, što je, odnosno uzročnik korone, da je SARS-CoV-2 jedan patent, mi to svi znamo, da je genetski modifikovan proizvod, da je vakcina također genetski modifikovan proizvod, da se zalažemo da svi situacija ni malo nije bezazena, naravno se nam jasno nam je, izgubili smo i prijatelje i rodbinu, tako da je to vrlo ozbiljna situacija, samo treba da pronađemo uzrok, da se borimo da svi dobiju adekvatnu terapiju, da se borimo da pokažemo šta su i zašto moraju da se nose maske, da se borimo protiv tog socijalnog, kriminalnog zločina, socijalne distance koja do sada nikada nije objavljena. Moraju s fizičkoj distanci u redu, ali socijalna distanca vodi u nešto potpuno drugo. To je ono što, eto, čisto da shvatim, da kažemo čemu mi već godinu dana vodimo upornu bitku, neko malo ovako jače, kolega Borislav je često, profesorka Valentina, često su na televiziji, ja to izbjegavam skoro svojim godinama, mislim dosta mi televizije. Ono što je sad trenutno aktualni moment, to je ova situacija koja nam se nametnula. To je situacija koja je uveliko dirigovana iz centara evropskih i svetskih, odnosno okupljanje homoseksualne populacije u Beogradu u septembru od 12. do 18. septembra. Pritom, Svetska zdravstvena organizacija uveliko najavljuje epidemiju, rekao bih plandemiju majmunskih boginja, i to baš u to vreme. Mi smo imali skoro konferenciju za medije gdje smo naglasili da je Svjetska zdravstvena organizacija upozorila upravo ovu ciljnu grupu, da su nosioci i prenosioci ovog virusnog oboljenja, i sad se mi svi pitamo zašto to treba ovdje u Beogradu da se dogodi. Zbog svega toga, odnosno ovo je bio ono inicijacija zašto smo se okupili početkom jula, opet kažem, nevjerovatno, sigurno da se nešto dešava na univerzalnom kosmičkom nivou, tako da smo početkom jula se okupili više od 30 udruženja, nas je bilo 50, nevjerovatno, i jedan je cilj da sprečimo da do ove manifestacije dođe. To je osnovno. Nije nam cilj da dođe do fizičkog obračuna i, što kažu, do krvi, do kolena. Cilj je da do ove manifestacije ne dođe i cilj je da vidimo šta ćemo sa novim proglašenjem tih pandemija. Od jedne onako skromne organizacije početkom prošle godine, početkom jula, mi smo narasli, ja barem mislim ili nam je to ovako, da ne budemo gordi, da imamo preko 10.000, skoro 20.000 ili nadu, molim te, 80.000 pratilaca, ali ja bih stvarno zamolila i iskoristila ovu priliku da sve te naše pratilce pozove, nemojte da budete Facebook ili ne znam koji ratnici, molim vas, pridružite nam se kad god je to potrebno, kad god vas pozovemo, jer vaš fizički kontakt, odnosno vaš fizičko prisustvo nama mnogo znači. Tako da kažem, upravo zbog tog živog kontakta, mi smo i odlučili da počnemo da održavamo ove tribine, jer je to jako bitno. Možda ja pripadam onoj generaciji kada je živi kontakt bitan, a vidim da je i mlađi to ovako, da i mlađima to odgovara. Ono što Nada je postavila zadatak, pa je rekla tribina nek bude pod nazivom Sloboda i zdravlje. I sad znate kako, kad počnete da mislite o tome, o slobodi i zdravlju, u momentu sam se pitala šta da pričamo, da pričam. Ako je sloboda nešto što, kaže, stanje u kojem može da se deluje bez prisile i zabrane, nesputano i nezarobljeno, onda mi imamo veliki problem. Ako se zdravlje definiše po Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji ne samo kao nedostatak bolesti i invaliditeta, već kao stanje potpunog fizičkog, mentalnog i socijalnog blagostanja, onda imamo stvarno i to mnogo posla. Da je čovjek koji nije slobodan, ne može da bude ni zdrav. S obzirom da sam iz oblasti alternativne, komplementarne, tradicionalne medicine, ja bih samo navela podatak
da je negde davne 79. Svetska zdravstvena organizacija imala sastanak u Almati i verovali li ne, tada je proglasila zdravlje za sve. Od tada do danas, to je bila parola, to je bila parola koja nas vodila. Od tada do danas, mislim da se stanje mnogo pogoršalo. Ono što povezuje slobodu i zdravlje, nije to prvi put da se to dešava u istorijskom razvoju civilizacije. Od uvek je neko, što kažu od kad je sveti vek, uvek je neko hteo da porobi nekog drugog. Ne znam, meni je, na primjer, interesantna priča kako su nekada nastajali zombi. Zombi su nekada nastali nekada davno, tako što su porobljenim ljudima, odnosno robovima, šišali do glave, do pogledine kosu, stavljali im vlažne kože od kamile, koja se pritom pripajala uz pogrebinu, kosa je rasla i tako nešto je izazivalo prekid kontakta sa univerzalnom energijom, sa univerzalnim poljem znanja. Ti ljudi su postajali bukvalno zombi, postali su roboti koji su izvršavali naređenje. Zašto vam to pričam? Zato što meni sad ova situacija sa pojavom genetski modifikovanog virusa i genetski modifikovane proizvode koji se naziva vakcina, upravo to imamo. Mi u 21. veku imamo nove tehnologije, profesorka, ako grešim, molim vas, u 21. veku imamo nove tehnologije koje upravo to rade. Ono što smo mi saznali i kakve informacije smo dobili već početkom 2020. godine, da su ovakvi eksperimenti rađeni 80. godine u američkoj vojsci, da su hteli da stvore izuzetnog, odnosno idealnog vojnika, tako što su ubacivali sekvencu ribonukleinske kiseline, koje mi nazivamo messenger ribonukleinske kiselina, odnosno da je ta sekvenca prenosila informaciju do takozvanih kognitivnih funkcija mozga. U kognitivnom centru mozga dešavaju se funkcije koje omogućavaju normalno razmišljanje, racionalni pristup stvari, odluka, govor, učenje, to su više kognitivne funkcije. Oni su hteli da stvore jednog, znači, potpuno idealnog vojnika koji bez razmišljanja izvršava naređenja. Po njihovim papirima koje smo mi videli, svi to su zvanični papiri, eksperimenti su počinjali pa zaustavljeni, pa opet počinjali, opet dozvoljeni, tako da i neverovatno, mislim, eto, rukovodac tih eksperimenata je bio savremeni Mengele, odnosno Fauci, namerno ga ne nazivam doktorom, jer doktor je jedno sveto zvanje koje se bavi umetnošću isceljivanja. Tako da kažem, upravo to što se sad dešava, dešavalo se i ranije, ali pod jednim drugim okolnostima. Ono što posle toga imamo sa vakcinom, to je opet ista stvar. Znači, opet ista stvar. Opet je delovanje jedne sekvence, odnosno genetski modifikovanog proizvoda na te kognitivne funkcije, koje, ako ih vi sprečite, više kognitivne funkcije, ako ih sprečite, vi dobijate jednog poslušnog roba koji u stvari jednog poslušnog čoveka koji gubi slobodu. Tako da ja tu vidim povezanost slobode i zdravlja. Upravo, ako niste slobodni, vi niste ni zdravi. I sada, da se ne dovežem, mnogo što šta sam htjela da kažem, ali da ne bude sada ja jedina govorim, pa mislim, ja sam poznata po tome da mogu mnogo da pričam. Ono što sem izabrala sam, znači, ribonukleinsku kiselinu, odnosno genetski modifikovane proizvode, a jedan od metoda kako da se svet porobi je i upravo psihotronski rat, odnosno psihotronsko oružje. Eto, sticajem okolnosti sam u domenu kvantne medicine, dosta toga znam kako se primenjuje elektromagnetni talas, ali za dobrobit čovečanstva, za lečenje i isceljivanje. U ovom slučaju, to se jako dobro zna, znači sve frekvence svih organa, svih ćelija tkiva su poznate, ali također su poznate i skladištene, baza podataka postoji, mi ti sa tim frekvencama radimo, ali također postoje, odnosno izmerene su frekvence i emotivnih stanja. Znači, bes, ljutnja, apatija, i te frekvence postoje, i te frekvence su u bazi podataka.
i to je ono čime se sada barata. To je ono što je za nas izazov koji smo u domenu kvantne informacione ili kvantne fizike ili medicine. Onda me oni pitaju me mnogi, pa kako se vi bavite time? Mi imamo stvarno način i radimo jedan drugačiji pristup. Tu istu metodologiju koristimo, ali tako što koristimo, znači ograničeno na određenim mestima i ne ulazimo u dublje energetske nivoe. Ovo što mogu još da kažem, sve ovo dejstvo elektromagnetnih talasa je poznato. Ne znam da li da još od početka primjene elektromagnetnih talasa, od početka radioaktivnih, odnosno radiotalasa, zna se pogodno dejstvo na bioorganizme. Mi imamo ovdje izuzetne stručnjake, imamo profesora Lažitića koji je početkom 2000. govorio o tome da mora da se zasnuje magnetno ekologija izuzetno. Znači, to je ono što niko nije obratio pažnju na to. Danas mi imamo jedan apel, međunarodni apel, pričom u kontekstu razvoja 5G mreže. Nećemo moći sigurno, i ne bi ni trebalo da sprečimo tehnološki razvoj, i nikad čovječanstvo nije ni moglo da spreči tehnološki razvoj, jedino što mislim da je sada, da nekako taj tehnološki razvoj ide mnogo brže nego što ide razvoj ljudskog organizma. Jedino što i u kontekstu svega toga, odnosno u kontekstu tog nekog, ne znam, porobljavanja ili kako god da kažem, urušavanja zdravlja i urušavanja slobode, imam utisak da smo mi nekako progutali mamac ovog skupa koji se naziva Parada ponosa. Zahvaljujući upravo ovim javnim istupanjima, verujte, pre par godina nisam imala uopšte ni usnu da će se baviti ovime, ali eto, zahvaljujući ovim istupanjima imam kontakt sa divnim ljudima. Ja moram da pročitam, stvarno mi je skoro gospodin iz Niša, nazvat ću ga Miloš, poslao ovakvu poruku. Ako nam je glavni cilj okupljanja parada ponosa, kaže ovako: u engleskom jeziku pojam pride označava gordost, prvi jedan od smrtnih grehova. Ponašanje učesnika je upravo tako, gordo, oholo, perverzno, satanističko, sa željom da popljuje sve vrednosti društva. Očigledno da oni nešto više znaju o tome, skrivaju se iza lošeg prevoda i smeju svima u lice. Znači, to nije parada ponosa, to je paradiranje gordosti. I to se moramo da sprečimo. O svemu ovome, ja bih volila, što se tiče ovih majmunskih boginja koje se povezuju sada sa ovom homoseksualnom populacijom, evo, možemo javno da prozovemo naše zdravstvene ustanove, naš institut Batut, gde su, danas vide na njihovom sajtu da još uvijek nema upozorenja koje je Svetska zdravstvena organizacija, direktor Svetske zdravstvene organizacije 23. jula uputio svim organizacijama na nivou koji su članice Svetske zdravstvene organizacije. Eto, to je u stvari ono glavno zbog čega smo se okupili, i to je ono što sada, što kažem, mi moramo da delujemo brzo, efikasno, jer nas čekaju ti aktuelni zadaci, čekaju nas aktuelne teme, a posle toga normalno imamo i mnogo što drugo čime ćemo se baviti, jer mi smo tek na početku, gdje bismo sačuvali decu, tradicionalnu porodicu, tradicionalno obrazovanje i sve ono što nas čini da smo jednostavno određeni kao narod. Od mene toliko, hvala vam. Dragi sestri, draga braćo, poštovani oče, pomaže Bog. Jednom davno, ono što reče koleginica Slavica, mi stvarno nismo vežbali ni da budemo govornici, ni da pričamo pred velikim skupovima. Jedini skupovi pred kojima smo pričali, pred kojima smo govorili, bili su naši stručni skupovi, kada smo izlagali ono zašto smo bili ubeđeni da donosi boljitku ovog naroda, da donosi unapređenju zdravlja. I eto, jedino smo tu uvežbali da ponešto kažemo. Mada, ne mogu da budem nerealan, dobro smo se mi spremali za te skupove i za ta predavanja po par meseci, spremali slajdove, tekstove, šta ćemo reći, kako ćemo izlagati, i onako strepili.
da nam neko ne postavi neko pitanje na koje nećemo znati odgovor. Ja se konkretno ni za jedan od ovih skupova, od ovih tribina, ne spremam ni govorom ni tekstom, zato što sam rešio da pričamo ono kako jeste, da ne pričamo kao lekari, nego da pričamo kao dio ovog naroda, da svima kažemo da je istina ispred nas, iza nas su naša deca, nazad ne smemo, a napred ćemo morati. Da li ćemo morati da prođemo kroz nekog, to zavisi od tog nekog koja će sila stati ispred nas. Ali nikada se mi neke sile nismo prašili. Morat ću da parafraziram cene reči našeg cara Lazara. Ne odlučujem ja po tome da li ću u bitku da krenem, po tome kakva me sila čeka, nego po onome kakvu svetinju branim. Ja nisam iznenađen što se ovde skupilo ovoliko ljudi. Ovo je mala sala, puna ljudi, ista bi ovakva bila i neka velika sala puna ljudi. Izgleda da implementacija ovih koža od kamile nije uspela kod nas. Izgleda da ovaj narod i dalje misli svojom glavom. I sada ima po ovim našim mrežama, ima simpatičnih tih objava. Možda su nekad malo šaljive, pa nekome ne izgledaju baš tako prikladno. Danas je stigla jedna objava koja mi je onako baš bilo onako... Isus Hrist spava, budi ga. Čovek i kaže, Hriste, pojavio se smrtan virus, ljudi će umirati, šta da radimo? Hrist onako bunovan odgovara, ugasite televizor. I to je tačno tako. I ono što je rekao naš cenjeni kolega Branimir Nestorović, ovo jeste jedan od najopasnijih internet virusa koji se ikada pojavio. Ja ne znam da li ste vi primetili kako su nam lagano implementirali to da nemamo više lične kontakte. Da li ste primetili da imamo sve manje ličnih kontakata sa prodavcima i sa prodavnicama? Sada sve možemo poručiti telefonom da nam neko donese. Pa čak sad više i taj koji nam donese, ne moramo ni njega da vidimo i on će to da nam ostavi kod vrata jer smo to platili nekom karticom. Pa ja sam prestao da poručujem ništa, idem lepo se družim sa prodavcima i prodavačicama po prodavnicama, da razmenjujem mišljenja, da li nešto valja, da li ne valja. Onaj odlazak u crkvu svake nedelje na liturgiju mi znači mnogo. Iako viđam uglavnom iste ljude, ali jedno mogu da vam kažem zagarantovano, broj ljudi u toj crkvi u koju idem već 10 godina se povećao između 10 i 15 puta. Ne zbog toga što su ljudi došli da u crkvi nađu spas, nego što su ljudi izgleda postali svesni ko smo, šta smo, odakle smo, kakvi smo i kakvi trebamo da budemo. I onog momenta kada većina bude postala svesna i ko smo i šta smo, odakle smo, koji su nam koreni, mislim da će mnogo bolje da nam bude. Kako beše ono? Oni, kaže, pokušavaju da nas saseku u korenu. Ali zaboravili su da su Srbi naopako nasađeni. Nama je korenje na nebu. Oni nam samo krošnju podkresuju, a kad se krošnja podkresuje, ona samo više se grana i više raste. Tako hvala im za te pokušaje. I to što nas oslobađaju viška lišća i sprečavaju da sunce dođe do svih delova, mislim da polako sunce počinje da se probija i da će nama jako brzo svanuti, jer ćemo se vratiti sami sebi. To će nam biti najveći uspeh. Nisam ja protiv tehnologije. Nisam ja ni protiv tehnološkog napretka. Nisam ja ni protiv napretka medicine, nego evo ovako samo da postavim pitanje, zaboravite ko sam,
zaboravite šta sam, evo, pitam vas kao deo vas, kao deo običnog naroda. Da li imate utisak da medicina napreduje? Da li imate utisak da se smanjuje broj bolesti? Da li imate utisak da se povećava broj bolesti? Ja kad odvedem auto u servis i oni mi ga poprave, ja u kola sednem i vozim. I nemam nikakvih problema. Što znači da je mehanička dijagnostika napredovala. Popravka je jako jednostavna i ja sam sigurniji. Kako to medicina napreduje i ubeđuje me po ovim emisijama ove naše kolege pro svetsko zdravstvene organizacije orijentisani. Kao nije tačno. Evo kaže, vidite samo koje smo dijagnostičke metode napravili, kako nam je sada super, imamo magnetne rezonancije. Ja kažem, divno, odlično ste vi to radili. Nego recite mi, kako mi od kraja 19. veka, od 17 bolesti i 7 lekova, dođeli smo na 17.000 i 170.000 lekova. Boga mi, farmacija je uznapredovala jako dobro. I jako njima dobro ide. I potpuno mi je jasno zbog čega oni to rade. Danas sam imao neku prepisku na nekom portalu N1, pa bada ta N1 nešto važi za realnu televiziju, da izveštavaju realno i tako dalje. I sada N1 izveštava 6370 novih slučajeva COVID virusa, od 10, slušajte sad ovu formulaciju, od 10.400 opravdano testiranih. A koji su sad to opravdano testirani? Kaže, čovek ne može da se proglasi da je bolestan ako nema 3 simptoma. U Austriji, od prvog, sad pravim malu digresiju pa se vraćam na N1, nadam se da će se osjetiti prozvani pa će doći na sljedeću konferenciju, konvenciju i predavanje. Kažu, u Austriji je 1. marta proglašena obavezna vakcinacija za sve. Znači, svi mora se vakcinišu. Pod prisilom. Biće kazne, biće svaša. Pa normalno tako bi drugačije, jedno bi to uradili. Oni su tamo navikli, to je jedna fašistička nacija. Iako im nije jasno, iako im to niko nije rekao, evo ja ću im ponoviti i ispred njihove ambasade i ambasadoru, jeste, vi ste fašistička nacija. I nakon onoga što se desilo u Drugom svjetskom ratu, i oni i Nemci ne bi imali pravo da pričaju, ne bi imali pravo da imaju po meni ni državu, ni zastavu, ne bi imali pravo nikoga ni da savjetuju, ništa ni da kažu, a ne ni oni, nego svi oni koji su učestvovali u zločinima i njih podržavali. Jer nije problem, u stvari jeste svaki problem činiti zločin, ali je najveći problem podržavati ga. Pa onda kada se taj zločin definitivno proglasi zločinom, bilo da je vojni, ratni, pa evo recimo može da bude i medicinski. Neko će mi navesti kao opravdanje, naredili su mi, plašio sam se za svoj posao, plašio sam se za svoju porodicu. A da li si se plašio jedinog onog čega si trebao da se plašiš? Jer ako smo vernici, ako smo hrišćani, ako smo pravoslavci, i ako smo tradicionalisti, onako kako nas svi nazivaju da jesmo, i mi se ponosno busamo u prsa da jesmo, da li se iko plaši gde će završiti onog momenta kada mu se ovozemaljski život završi? Jedino bi toga trebalo da se plašimo. Jedino čega u životu trebamo da se plašimo, to je taj strah od tog pakla. Ne znam da li je taj pakao, stvarno pakao, da li se tako zove, ali pretpostavljam da je to jedno jako ružno mesto gde završavaju svi ti koji su učinili nešto loše jer im je neko naredio, a oni ga poslušaju. I kaže ova televizija N1, tu se sada nižu raznorazni komentari, sve je više zaraženih, niko ne nosi masku. Najviše stari ljudi ne nose masku. Preko 90% starih ne nosi masku. Moju majku i ove ljude njenog godišta
su sramotno naterali da ustaju u 3 sata ujutru da kupe hleb. Neverovatna tendencija zaštititi staru populaciju, ljudi koji su ovu zemlju izgradili, nas izrodili, nas napravili ovakve kakve smo. A zašto oni nisu ustajali u 10 da kupe hleb i to što im treba, a nama zabranili da izađemo? 6390 danas pozitivnih, vidim šetnja po gradu, samo pršti, ljudi na posao, bolnice pune, mislim bolnice pune pacijenata, obično kao i svaki dan, ja radim u bolnici. Vaskrs 2020. Koliko nadu? 46 obolelih. 4 dana policijski čas. Ne sme niko da izađe na ulicu, ne sme niko da uđe u crkvu da se pričesti, ne sme niko da ode do roditelja, ne sme niko da ode do kumova, ne sme niko da obiđe prijatelje. 46 pozitivnih, citiram, preti nam italijanski scenario, nećemo imati dovoljno groblja da napunimo. Ostanite kod kuće. Ubedili su stare ljude, ubedili su naše roditelje da smo i mi deca i unuci opasnost. Ubedili su ljude da su im drugi ljudi opasnost. Ubedili su nas, ubedili su vas. Mene nisu, ja sam za Vaskrs bio i u crkvi i na ulici i dijete mi nije bilo u kući nego je bilo napolju sa drugom decom i verovali li ne, u sred Beograda smo vandalski pekli prase i jagnje na sred ulice. Nas preko 70. Ovi ostali nisu bili u crkvi, mene su poslali kao izaslanika, pa ako ja preživim, ići će i oni. Eto, prežive, pa su počeli i oni da idu u crkvu. I kaže N1, laže ljude i onda ljudi počinju da se ređuju komentari, ne nosi se maske. I ja sad napišem onako blag komentar. Ljudi, toliko je studija u svetu napravljeno da nosenje hiruške maske je potpuno besmisleno. Niste valjda sebe ubedili da hiruška maska može da vas, da vas zaštiti od neke mikročestice koja je kao virus, kada kroz jednu rupicu na toj hiruškoj masci i onim rupama ovako od ozgo pored nosa i ovde ovako sa strane, svaki dan je nosim u sali, ja je nosim u sali da ne bismo pljuvali u tu operativnu ranu, mada mi u salu da uđemo, osnovni preduslov je da budemo zdravi. I samo napisao taj tako blagi komentar. Ove, napisao sam da i ovaj, ne mislite valjda da treba nastaviti s tom vakcinacijom, jer evo kako se potvrdilo, sve više vakcinisanih oboleva, svi koji su se vakcinisali su obolili i po par puta, nije to problem, nego su sad počeli češće da oboljevaju i od nekih drugih bolesti, znači nešto nije u redu sa imunitetom, nisam možda napisao neki stručni komentar, nego onako kao običan ljud čovjek, to napišem, potpuno nebitno. I ovaj, stiže ovaj odgovor, vaš komentar je primljen i poslat na obradu. Znači, obradit će mi komentar. Pa kažem, dobro, nema veze. Sve u redu, mislim, stavno neka obrade komentar. Nije to problem nikakav. Sad, bez veze, hoću da izađem. Hoću da izađem iz toga. I ovaj, opet, normalno nailazi neki komentar. I samo sam napisao, mislim da bi trebalo što više da ostvarujemo kontakte među nama. Mislim da bi trebalo da se družimo, da prestanemo da gledamo televizor, pošaljem kontakt, stiže mi odgovor, komentar ne može biti objavljen jer je sličan prvom komentaru. Jer je podobno kad ga veze ima, mislim, isti čovjek je pisao, pa mora biti sličan. Traže da se uniformišemo, traže da budemo isti. Mi ne možemo da budemo isti. Mi smo samo isti pred Bogom. Isti smo pred Bogom u onome što radimo. Da li je to što radimo ispravno ili neispravno,
saznaćemo. Kada dođe vrijeme za to, a do tada bismo trebali da se trudimo, da radimo evo ovo. Da se sastajemo, da se družimo, da vidimo šta su nama ciljevi. Onoga momenta kada vi saznate da neko kuka zato što mu klima duva za vratom jer će se ukočiti, ljudi kažu, meni je fenomenal, kažu sve više ljudi umire od COVID-a. Kaže, sada je danas već 12-14, nema veze uopšte. Sad više nema onih izjava monstrumskih i onih, ja ne znam, koji lekar to sebi sme da dozvoli da u intenzivnoj nezi čoveka koji je na respiratoru, čoveka kome stoji cev u grlu, vrati u neko polusvesno stanje i da ga pita da li si vakcinisan? On čovek klimne glavom, nije. A da li ti je sada žao što nisi vakcinisan? Majko rođena, odakle toliko zlobe u ponekim ljudima? Ja im se stvarno divim. Divim im se na hrabrosti. I samo im kažem da sve to neko gleda, sve to neko piše. I taj što gleda i taj što piše, verujte mi, ne zaboravlja. Sve je više obolelih, 12, 13, 14, napisah komentar, da li znate, dragi ljudi, da dnevno umru stotine od kardiovaskularnih i od malignih bolesti u ovom gradu, a da bi se taj broj umrlih smanjio, potrebno je samo da se malo promeni način života, da se promeni način ishrane i da se uvedu redovni pregledi. Verujte mi, smrtnost bi bila mnogo manja. Odgovor N1, ne može komentar da se objavi jer je sličan prethodnom. Ja kažem, više neću mi da komentarišem uopšte. Jer mi stvarno nema potrebe što više ne zapišem te gluposti. Što sad ja ovdje pišem nešto, sve se nešto trudim da kažem kao nešto pametno, a u stvari ne može, što je zabranjeno. Okupili smo se ovdje da kažemo ne ovoj paradi srama, kao što reče koleginica Slavica. Pride nije nešto čime bi trebao neko da se ponosi, ali mi tu grešimo. Mi se ne ponosimo gordošću jer gordi nismo. Oni se ponose gordošću zato što su u toj grupi koja je takva. Žao mi je što nisu kao mi. Nije meni žao što ja nisam sličan njima pa ih ne prihvatam. Ali je mnogo grubo reći da ih ja ne prihvatam. Nemam ja pravo i ko sam ja da mogu da ih osudim. Ja sam se zakleo da ću ovom narodu da pomognem medicinskim znanjem, tehnikama i bilo ko od njih, ako bude tražio pomoć, a ja bude mogao da pomognem, od mene će imati svaku vrstu pomoći. Samo je bitno da ti ljudi shvate da njima pomoć treba. Ono što vi možete da uradite je ono što mi radimo već duže vrijeme i zbog čega su nas pokušali da nas satanizuju, pretili nam. Daće nam otkaze, uzeće nam licence, zalepit će nam kamilju kožu na glavu da mi ne možemo da razmišljamo. Ma ljudi, uzmite nam licence, uzmite nam posao, dajte mi otkaz, meni nije problem ni da perem prozore na ulici, mogu vam reći da ozbiljne pare zarađuju perači prozora, mnogo više od mene. Ima toliko poštenih poslova u ovoj državi, sve manje onih koji hoće da rade, sve više onih koji hoće da se bave politikom. Ja sam sad shvatio, slučajno sam uletao u tu politiku, a nisam političar. Znači, ne možete da verujete da je 90% onih ljudi tamo potpuno nezaposleno, nikad ni 1% nisu imali, nikada se ni sa čim nisu bavili i svi vape da dobiju to mjesto u skupštini, ne bili dobili prvu platu. Da bar neko njih hoće da časti, nego neće. Zaboravili su i taj običaj da kad se primi prva plata,
cijela plata se troši na porodicu, nego se plašim da su i oni u onoj grupi da slušaju televiziju. Nemojte se družiti sa porodicom da ih ne zarazite. Meni kažu nemoj ići kod svojih da ih ne zaraziš. Znači oni ne mogu da zaraze mene. Samo ja njih mogu da zarazim. Kako reče naš uvaženi profesor Radovanović? Molim, pa moram da... Pa ne mogu, mislim, jači od mene. Kaže čovjek... Kaže, to što ste se testirali i test je negativan, uopšte ne znači da ste negativni. Vi ste u stvari pozitivni i sami vi ste smrtno opasni za sebe i za okolinu. Ja čitam, reko ću ga nešto, nisam dobro razumeo. Prijatelju, šta ti bre pričaš? Kaže, ovaj... Iako su simptomi sada COVID-19 izuzetno blagi u vidu grebuckanja u grlu i kašljuckanja, vi ste u stvari u smrtnoj opasnosti, smrtno ste bolesni. Čekajte ljudi, ajdemo mi da otvorimo novi fakultet, da mi ponovo upišemo to, da bi ja to mogao da shvatim. Jer kad su simptomi blagi, simptomi su blagi bolesti. Blaga simptomatologija je takva, zato se i zovu blagi simptomi i blaga bolest. Ako su simptomi blagi, a bolest je smrtna. Nešto mi nije jasno. A na, ovi najopasniji su ovi asimptomatski koji su uopšte ne da su bolesni jer su na testu negativni, u stvari su pozitivni i oni su jako opasni za svoju okolinu, a i za sebe. I zato je jako bitno da primite treću, koje nije primio, četvrtu i petu dozu vakcine, iako vam ove prethodne doze nisu pomogle, ove će pomoći 100% onima koji ih prave. Divno. Divno, eminentni profesor, do duše u penziji, pa možda mu se pratim da nema koliko. Nisam, no, ima nešto, nešto su oni njemu uradili. Bog neka mu sudi, mi nećemo, zato što bi kazna koju bi mu mi dosudili bila mala, jer nemamo pravo da sudimo, pa ćemo sačekati, pa neka im bude kako hoće. Ono što vas molimo, radite ono što mi radimo. Pričajte, družite se. Svako od vas ovde, 50, neka kaže desetorici, to je 500, tih 500 po 10, u 3 dana 5000, verujte mi, u 7 dana doći će se do impozantne cifre. I ja vas molim, ne želimo mi da rušimo ovu zemlju. Ne želimo da skrnavimo ono i ne želimo da se kosti okreću u grobovima onih koji su za ovu zemlju ginuli. Ali je problem nas i ove zemlje. Gen i genetika su nešto što im ne iščezava. Krv nosi gensku garnituru, mnogo je krvi na ovu zemlju proliveno. Mnogo vode preko ove zemlje teče. Mnogo vode pijemo i tu genetsku garnituru preko vode dobijamo i zato smo mi isti kao i ovi što su bili pre nas i zato smo mi isti kao Lazareva vojska i zato smo mi isti i spremni da poginemo i da branimo ovu zemlju, na prvom mestu da branimo našu decu, jer ako njih ne odbranimo, mi nemamo i nećemo imati više ništa. I neću da mi deca koja sa mojim detetom idu u školu imaju tatu i tatu i mamu i mamu, nego hoću da imaju tatu i mamu zato što je to tako Bog rekao, ja ga slušam. Ako on nije u pravu, verovatno će i njemu neko to reći, ali to svakako neću biti ja. Ne želim ništa loše tim ljudima, jer i oni su zavedeni. Pročitah ja danas jedan tekst, mnogo je dugačak, žao mi je, ne mogu da vam ga pročitam, ali to će verovatno časni otac nekom prilikom kada nas bude pozvao kod sebe da nam ispriča. To je tekst o pravednicima i o grešnicima. Kako bi trebali pravednici da se ponašaju, mogu da vam kažem da se nisam pronašao. Malo sam se zamislio onako,
Mnogo puta mi osudimo sve, a nemamo pravo na to, ali nešto imam utisak da ako se ne podignemo i ako ne dignemo glas i ako ne ustanemo i ne krenemo, pa se zaustavimo, da ne može da se prođe, da neće niko čuti zato što je mnogo ljudi zavedenih. Ovo što je pričala Slavica, znam ja da vama to izgleda kao science fiction. Ja se nikad neću da zaboravim, nisam ja tako mlad, šesta decenija duboko zagazila, ona serija Više od igre, pa kaže, bilo je neko takmičenje lažova. I Pavle Vujsić kreće da priča i kaže, ljudi moji, samo da znate, jednog dana bit će jedna kutija. Svi će nam ulje u tu kutiju, iz te kutije pričat će razni ljudi, pričat će nam svašta, ubeđivat će nas u svašta. Pa nije znao da kaže da je ta kutija televizor. Međutim, pobedi čovek na takmičenju kao najveći lažov. I sve ovo što izgleda neverovatno, verujte mi, svaki tehnološki napredak, ja ga se plašim. Zato što imam utisak da sve to što napreduje i što dalje idemo, da uvek ima onih koji novcem mogu to da zaustave i da ga primene onako kako njima odgovara. To mi je jedini strah u tom tehnološkom napretku. I jedino što nam je ostalo, to je da se manemo tih drvenih kutija, da se manemo gledanja. Najbolje gledanje je gledanje u oči, jer tada vidimo kakva je duša čoveka, kažu oči su ogledalo duše, i zato ja i volim taj moj kontakt sa pacijentima. Dok pričam sa njima, gledam ih u oči, neki glavu spuste, verovatno s razlogom, a neki je drže ponosno, ne gordo, ponosno, jer su ponosni na ono u kom su stanju, u stanju blagoslovenom da nose život u sebi, život koji će da produži ovu naciju, život koji govori da nećemo stati i da idemo dalje i samo nemamo pravo da začutimo. Znači, samo moramo da pričamo i da pričamo svima, ne ubeđujemo ih mi u nešto što je njima strano. Mi im samo pričamo ono što jeste. Zato i ne moramo da se spremamo za ove govore, zato što pričamo istinu, istina je ispred nas, iza nas su naša deca, tako da nazad ne smemo, a napred ćemo morati. Hvala. Pomozi Bog, braće i sestre, Oče blagoslovite. Evo, lepo smo se našalili o jednoj veoma važnoj temi koju treba da razobličavamo i upravo se tako razobličava ono kako nas plaše preko televizija i medija. Ono što je na neki način obaveza svih nas, ja sad govorim u ime nas pravoslavnih, je upravo i to da smo mi zaista od Boga pozvani da se brani sloboda, da se brani istina, a na prvom mestu naša deca i njihovo zdravlje. Pričali smo na početku kako smo se mi skupili. To je stvarno bilo prošle godine, skupila se jedna, da kažem, par ljudi i kasnije i svako iznosio šta zna, šta treba da uradi i onda smo shvatili da u stvari smo svi utemljeni u Hristu. I shvatamo da ovu borbu jedino možemo izboriti na pravi način ako gledamo kroz vizuru zakona Božijeg, kroz vizuru onoga kako nam je Gospod dao. Ova bitka je jako odlučujuća. Mi danas pričamo i o bolesti i o zdravlju. Sloboda je nešto što moramo izboriti. Mi smo, i to sami znamo, porobljeni narod. Porobljeni smo, pored toga što smo porobljeni tehnologijom, nakaradnim obrazovanjem, ekonomijom,
različitim socijalnim okruženjima. Mi smo porobljeni i na nevidljiv način. Evo, mi imamo to je taj neki sad i nevidljivi virus, ali ono što smo porobljeni, evo, mi se sad nalazimo i u udruženju Ćirilica i rečima. Mi kao narod smo pristali da ne koristimo svoju ćirilicu. Mi kao narod smo pristali da strane reči budu veći deo našeg jezika. A to je sve jedna vrsta bolesti. To je bolest našeg naroda. Kada razgovaramo, mi koristimo reči, a ne razmišljamo šta te reči, kakvu energiju nose. Recimo, pričamo često o beskonačnosti. Vidite i sami, prva reč beskonačnost je bez. Mi treba da koristimo beskonačnost, znači bez ikakvog, bez kraja. Recimo reč bolnica, mi samo koristimo, a šta je u korenu reči bolnica? Bolest. Znači mi smo ti koji treba da u našem jeziku umjesto bolnice koristimo zdravilište. Takođe, često govorimo o simbolima, a sam simbol je bol. Naša crkva uvek pravilno kaže, simbol, on te podsjeća na ljubav. Šta mi radimo i kakve su to bolesti, duhovne bolesti? Znači, mi ovde smo najviše u Srbiji bolesti od duhovnih bolesti. Najveće duhovne bolesti, najgori virusi su laž, znači laž je sve prisutna, a druga, još teža bolest, su različite vrste greha. Mi smo proglasili u svetu pandemije i ceo svet je na nogama. Zašto mi u Srbiji nismo digli na noge i napravili da imamo vanredno stanje? U Srbiji su oko 200.000, to će mi doktor pomoći, godišnje ubije dece. Zar to nije? Koliko ste rekli? Oko 200.000 godišnje. 600.000. Evo, znači, ja znam za 200, ali zamislite kakva je to pandemija ubistva. A ko je tu kriv? Mi smo krivi. Znači, onda nije čudo što su nama došli i bez pardona u naše zakone ubacuju satanske zakone koje se protive Božijim zakonima. Gde vi imate u pravima, recimo sad će uskoro da se izglasaju modifikacija zakona prava deteta, gde roditelj neće moći da bude roditelj svom detetu. Znači, tradicionalne porodice će biti bukvalno diskriminisane. Znači, ako roditelj hoće da uči svoje dete bogoljublju, rodoljublju, da postoji mama i tata, on može završiti po novim zakonima koji se pripremaju u zatvoru. Takođe, još od 2019. godine stoji u skupštinskoj proceduri zakon o istopolnim brakovima i zakon o rodnom identitetu. Ljudi moji, pa zato nama Evropska unija natura da mi imamo taj sram, tu paradu gordosti, jer smatraju, mi ćutimo, da smo mi prihvatili i da je to deo naše kulture. Mi jesmo ćutali, pravoslavni su uvek ti koji se na prvom mestu molitvom u zanimbu Boga bore, ali mi moramo i tu veru našu pokazati i delima. Znači, moramo pokazati da se ne slažemo sa tim da naša deca, ono što su doktor Kaslavice i doktor Borivo je govorili, da se naša deca uče nakaradnim stvarima. Mi sa ovim novim zakonima ćemo postati diskriminisani u sobstvenoj zemlji. Pored te porobljenosti, znači mi smo pozvani, a nama je Bog dao zaista slobodu. I što kaže apostol Pavle, ono što ti je sloboda, pošto se ova druga strana poziva na slobodu, pa mi možemo da radimo sve i svašta, možete vi da radite sve i svašta, ali nije nam na korist. Upravo ti grehovi, taj virus greha,
A jedan od grehova koji kaže i u samom Svetom pismu, u našem Svetom pismu, ali i u drugim religijama, pošto su recimo u ovoj borbi za tradicionalnu porodicu, u ovoj borbi za onu porodicu koju čine majka, otac i dete, koja čine zdravlje, su i muslimani. Znači mi i oni čekaju Hrista, evo skoro sam slušala ovog jednog ruskog muslimana koji kaže da ih muslimani čekaju Hrista. Znači, to su te vrednosti koje mogu da spasu svet. Kada govorimo, opet se vraćam na zdravlje. Ne smemo da zaboravimo, tu su lekari, ja sam biolog, ja nisam lekar, ali pored tri dimenzije zdravlja, fizičkog, mentalnog i socijalnog blagostanja, postoji ta četvrta dimenzija zdravlja, to je duhovnost. Nama je duh napadnut, duh naše porodice, duh naše dece, duh naše Srbije. I zato mi, kao Srbi pravoslavni, moramo ustati. Nas i Sveti Oci uče da vernik mora da brani ono što je Božji zakon. Ako država donosi zakone koji su u suprotnosti, mi moramo da nađemo načina da ih vratimo na pravi put. Uvek će taj put biti onako kako treba. I zato je jako bitno da mi se probudimo. Da ne kažemo, e pa to ne, mi kao pravoslavni ne možemo tako. Ne, mi smo pozvani da se vratimo onome što je istina. Ja ću vam pročitati neke stvari, pošto se nama, već ste verovatno upoznati, da uveliko su u škole ušli programi koji su nezdravi. Znači, ako kažemo da je četvrta dimenzija zdravlja, ovde je tema zdravlje i sloboda, a duhovno zdravlje, bez duhovnog zdravlja nema ni zdrave nacije, znači mi ne možemo ni kao država da ustanemo, jer što je rekao vladika Nikolaj, ako hoćeš da ozdraviš državu, ti moraš da ozdraviš porodicu, ako hoćeš da ozdraviš porodicu, ti moraš svakog pojedinca. A nama se najranjivija grupa sada napada, LGBT populacija. Da, čitala sam, evo baš sam danas pročitala, naše saborce iz Amerike koji imaju, kad kažem saborce, oni koji se bore za takođe tradicionalnu porodicu i bore se za život, znači protiv abortusa, oni su rekli da su napadnuti u takozvane ružičaste mafije. Šta je to ružičasta mafija? Pa evo, ti si bila skoro predmet napada ružičaste mafije. Ružičasta mafija je dobro uvrežena i moćna LGBT lobby populacija koja u svojim rukama ima novac, u svojim rukama ima medije, u svojim rukama ima međunarodne organizacije. Kako ima međunarodne organizacije? Pa tako što su oni ovako završili posao, opet će to lekari potvrditi, da bolesti kao što su homoseksualizam i sve druge, sve druge poremećaje su pretvorili da oni ne postoje. Oni postoje i postojeće, ali oni njih pretvaraju da su normalni. Oni nikada ne mogu biti normalni, jer oni ugrožavaju ne samo te ljude, nego ugrožavaju potpuno čitavo jedno društvo, čitavo jednu državu i ceo svet. Mi ne smemo da se, kada nam kažu pa vi ste protiv njihovih prava i sloboda. Apsolutno to nije tačno. Evo i sada im se obraćam. Mi apsolutno nismo protiv ničijih prava i sloboda. Mi smo samo protiv onoga što i vama nanosi problem. Narušava i vaše zdravlje, narušava zdravlje svih nas. Ono što, recimo, istraživanja koje su sprovođenja među LGBT populacijom kaže, nama se priprema kroz taj zakon o istopolnim brakovima i da oni usvajaju našu decu. Vi ako pratite sve vesti, ovo što se desilo u Ukrajini, gde i ono što se dešava,
dešavalo i nama da deca odlaze u ruke istopolnih takozvanih njihovih zajednica. Mi to ne smemo dozvoliti jer tada su ta deca podvrgnuta na milost i nemilost. Oni su podvrgnuta protiv prirodnom modelu života i vaspitanja i može zaista ostaviti krajnje negativni uticaj na njihov psihofizički razvoj. Šta kažu? Još u ranom detinjstvu deca koja žive u LGBT zajednici se izlažu visokom riziku da lako dođu u kontakt sa psihoaktivnim supstancama i alkoholom. Jer i sama LGBT, ja sam posetila mnogo i proučavala, da kažem, tu bolest LGBT populacije. I oni su sami sprovodili istraživanja gde kažu da je kod njih veoma veliki procenat zloupotrebe tih opojnih droga i alkohola. Znači oni su u velikoj borbi sa zavisnošću. I zamislite sad decu koja žive u takvim uslovima. Kaže, statistički podaci Američkog centra za zavisnost pokazuju da odrasli pripadnici LGBT populacije dvostruko više koriste drogu i alkohol nego heteroseksualci. Ako se gledaju statistički podaci o adolescentima, tada su brojke zastrašujuće, koje kažu da 90% LGBT populacije mladih koriste drogu. A nama su oni već u školama. Oni su ušli u naše škole. Kroz, evo, kad je bilo zatvaranje, išao je dopis gde su deca se pod nedeljom slobode i upoznavanja sa različitostima se upoznavale sa LGBT populacijom i bili pozivani da volontiraju kod njih. Kada smo skupljali potpise, evo, imamo svedoke da se zaustavi ova parada, odnosno srama, odnosno jedan epicentar širenja virusa greha. Jedna mlada žena je rekla, kaže, jao, vi ste potpuno u pravu, moja prijateljica, njena ćerka je došla iz škole, znači već su krenule, i rekla, ja, a dete se zove Milica. Kaže, nemojte više da me zovete Milica, od sad me zovite Petar. To je znači već ušlo u naše škole. Mi moramo da se probudimo iz ovog sna. Drugi primer, isto iz kontakta sa ljudima, došao je sin kući i kaže, tata, ja hoću da se oženim sa svojim drugom Mirkom. Kaže, kako? Pa to je sad sve jedno, da li ću biti sa devojčicom ili sa dečakom, nama su rekli da je to sve jedno. E pa, nije sve jedno, to je sve protiv Božjih zakona. I zato mi moramo zaista biti vrlo oprezni, naročito roditelji, mi bake i deke, da ne dozvolimo da naša deca budu porobljena medijima, da naša deca budu porobljena različitim obrazovno-vaspitnim programima koji odstupaju od onoga što nas štiti i našu slobodu i naše zdravlje i da učinimo sve da ovo ovakvo stanje, ovo donošenje zakona prestane. Mi kao roditelji smo poslednja odbrana naše deci i naše Srbije. Eto, ja bi mogla o svakoj od ovih tema da pričam po 3 sata, ali ja više volim da se postavljaju pitanja i još bi još nešto iskoristila, ako smem da pozovem svu sestru i braće, da mi uzmemo ono naše oružje, a to je oružje naše vere i da krenu krsni hodovi ne samo u Beogradu, nego čitavoj Srbiji, da nas Bog čuje da se nismo predali i da u nama živi svetosavski duh. Eto, srdine, završite. Da, to sam htio da dodam, ne interesuje me šta oni imaju u svojim rukama i novac i moć, mi ćemo u naše ruke uzeti krst, pa da vidimo
ko će pobediti. Bog nas čuje i Bog nas vidi, ali ne veruje šta radimo. I sve se nada, probudit ćemo se. Jako je teško sad da govorim posle svih njih, mislim. Kažem, oni skoro da su sve rekli, ali evo ja da se osvrnem na naše ciljeve, ali preosobno bih htjela da kažem nešto što većina vas ovdje zna, to je da smo mi upravo se okupili oko ovog sramnog događaja koje planiraju da se održi u septembru i tim povodom došlo je do jednog tog lepog skupa za Petrovdan, uoči Petrovdana da se okupilo 45 tradicionalnih pravoslavnih i porodičnih udruženja i da smo formirali jedan savez za odbranu naše svetosavske tradicionalne porodice koji smo nazvali Ujedinjeni za tradiciju porodicu. Skup je počeo sa nekih 30 udruženja, mi sada imamo već 45 udruženja, tu su i braće i sestre iz Crne Gore i Republike Srpske, koji su naše braće Srbi, tako da su se oni isto uključili u ovo na razne načine i kad bude trebalo, oni će intenzivnije da se uključu u sve to. Ono što sam htjela da kažem kao početak ovog formiranja LRN-a, mada su to već svi pre mene rekli, jesu upravo, deca su bila razlog zašto smo se okupili, sabrali i mi smo kao roditelji zamolili ove naše čestite lekare i profesore da nam se pridruže i da prosto daju jednu snagu toj našoj borbi, jer mi kao roditelji smo bili ismevani, nazivani raznoraznim imenima i bili smo niko i ništa. Međutim, s obzirom da smo pristupili zaista vrhunska imena naše medicine, koja, da kažem, ljudi svetskog glasa, svetske naši, mi smo u tom trenutku dobili težinu i, da kažem, dobili smo od njih ono što nam je glavno u ovoj borbi, a to su činjenice. To su ljudi koji se vode principima primarno ne naškoditi, oni su nama dali tačne informacije, činjenice i to je oružje koje mi danas kao roditelji možemo da koristimo i oružje koje treba svi roditelji da koriste i to je već neko rekao, dovoljno je da svako od nas prenese svom okruženju informaciju i da tako stignemo do što većeg broja ljudi. Naše je bilo samo da istrajemo, mislim da smo mi zaista uspjeli u tome, iako smo imali taj ogroman, da kažem, medijski mrak koji nije bio karakterističan samo za našu zemlju, nego se taj virus, takozvani virus medijskog mraka, proširio ceo svet, svi mediji su bili na respiratorima, naročito ove prethodne dve godine, a kod nas je to već decenijama slučaj. Sjećam se na početku kada smo napali na naše lekare i na naše profesore, kada smo organizovali prvi skup, ja sam trebala da pozovem medije da se čuje mišljenje tih ljudi, jer su ih lično prozivali. Prvo sam pozvala RTS, oni su mi rekli da na njihovoj televiziji mogu da borave isključivo ljudi iz regulatornog tela za vakcinaciju, iz kriznog štaba i iz Ministarstva zdravlja. Sličan odgovor sam dobila i na takozvanim opozicionim medijima, na N1 i ostalima, bukvalno identičan odgovor, gdje nam je bilo jasno da su u stvari svi mediji u službi istog vlasnika, istog gospodara i da nećemo moći tek tako da se probijemo, ali evo, praveći ove tribine, komunicirajući s ljudima, praveći štandove, udružujući se sa drugim udruženjima srodnim, uspjeli smo na neki način da dopremo do jako velikog broja ljudi i to mi je posebno drago i drago mi je da i nije uspjelo ono što su namerili. Mislim da je to velikom zaslugom ne samo naših lekara iz RNA, nego i mnogih drugih lekara koji su također bili i hapšeni i prozivani zbog toga što su svedočili istinu. Ova pandemija naročito je važna za nas roditelje, iz jednog posebnog značaja da se tu sad otvorio jako širok spektar problematike, dakle nije samo u pitanju sad i COVID, nego uopšte u pitanju načina na koji smo mi roditelji funkcionisali pre ove pandemije. U smislu, dakle, mi nismo znali ni koja prava imamo, nismo uopšte razmišljali na temu toga da prosto bili smo na neki način indoktrinirani. Dakle, mi smo apsolutno verovali medicini, da je to nešto, neka svetinja, neko božo. Mi smo bili vernici medicine, vodili smo svoju decu na vakcinacije, vodili smo ih, apsolutno smo bez ikakvog, bez razmišljanja, bez rasuđivanja, dakle, dozvoljavali da se nad našom decom vrše raznorazne, ne znam su sad sve eksperimenti, ali raznorazne stvari, raznorazne sredstva da smo dozvoljavali da naše deci budu ubrizgana u njihova zdrava tela. Dakle, verovali smo medicini bez razmišljanja i dozvoljavali smo da se manipuliše zdravlje naše dece, a sada postavljamo pitanje kako je moguće da se u jednoj od najstarijih nauka, koja je u posljednjem veku doživjela apsolutnu progresiju, toliki akcenat stavlja na jednu meru, na jednu intervenciju iz 18. veka.
Dakle, vakcinacija je nastala u 18. veku. Posle sve ove progresije, svih ovih screeninga što pričali od Borislava, 174.000 lekova i svega toga što imamo, mi se pozivamo na vakcinu kao nešto neprikosnoveno u medicini, nešto čemu ne smije se priča, nešto zbog čega možete biti uhapšeni. Dakle, da li je to moguće i kako je moguće da je farmacija napredovala do te mere, a da ima toliko autoimunih bolesti i karcinoma. Dakle, mi imamo svake godine, iz godine u godinu, progresiju autoimunih bolesti. Ja sam radila neki rad, bilo je u pitanju Aspergerov sindrom, i u tom radu, čitajući razne studije, došao sam do informacije da je u posljednjih 30 godina za 170 puta povećan broj dece sa Aspergerovim sindromom, koji spada pod autizam. Dakle, kako je moguće da se svim tim lekovima, svim tim, da samo raste broj vakcina, raste sve veći broj autoimunih bolesti, raste broj karcinoma, raste broj svih živih bolesti. Mislim, prosto treba se zapitamo o čemu se radi, da imamo malo, znači sad imamo informacije, imamo činjenice, imamo sjajne stručnjake koji nam ukazuju na te činjenice, dakle nema više razlog ni jedan niti opravdanje da ne poslušamo i da barem ne preispitamo sebe i da ne pročitamo nešto da se informišemo. Evo, to je to. To je što se tiče toga. Dakle, evo, ja sam nešto napisala, malo, ja se izvinjam, ovdje sad i ove dve profesorke i ovi svi lekari, da sam se zbunila. A najviše me zbune ove crtice kad spremim, znači sve živo pomešam, ne znam što se pravi. Pa čiti, da. Da, ja sam napisala sam da je iz godine u godinu sve više vakcina, a medicinska struka stoji zabagovana na metodi iz 18. veka i podiže se na pijedestal svetinje. Za nas u svetinju ljudski život, sloboda i zdravlje, znanje i istina, a ne vakcinalni status djeteta. Pošto je posljednje vreme postalo, ja ne znam, vodim svoje dete kod lekara, prvo što me pitaju, ne pitaju ni koje, ni šta mu je, ni koliko mu je temperatura, ni kako mu je, da je detiran, da li je vakcinisan. Što je prvo pitanje, to je pitanje svrata, znači, totalno nemojmo. Zašto je to bitno? Bitno je da pomozite detetu, znači, to je totalno pogrešno postavljena postavlja. Kad mi je koža na glavi. Da. Dakle, sad, mi smo se borili protiv ove totalitarne ideologije koju smo nazvali vakcinalizam, a sada imamo i ovu koja već 20 godina pokušava progresivno da se uvuče u sve naše institucije koja se naziva homoseksualizam. Ali to nije homoseksualizam, to nije homoseksualnost, to je u stvari jedna ideologija i mi smo prva pravoslavna zemlja u Evropi koja će biti održana Evrop Pride. I to je za mene poražavajuće. Pa neće. Prvo pravoslavna. Neće. I ja isto verujem da neće, nego ne znam, još profesor me sugerisao. Nemoj da kažem da koji će biti, nego kažem koje hoće, ali neće uspjeti. Koji će pokušati. Koji će pokušati. Neće. Dakle, ovo je uvreda za sve naše verske, porodične i tradicionalne vrednosti, te kršenje javnog morala i strano, apsolutno je strano našoj svetosrpskoj tradiciji, pa čak što reče i kod ovih ljudi koji nisu svetosavci, koji nisu pravoslavci, i muslimanima je to strano, i ateistima je to strano, mnogi ateisti su isto ljudi koji jednostavno to je prirodno, negdje čovjek usađeno u prirodi od rođenja, zna se šta je normalno, šta nije normalno, mislim, prosto to je tako i drugače ne može da... Prirodno je neprirodno. Tako. Mi se dakle protivimo svim tom, veoma se protivimo tom događaju i zahtevamo od vlasti da otkažu taj najavljeni Evrop Pride i verujemo da će oni to da poslušaju, nebitno na koji način, da li će proglasiti pandemiju majmunskih boginja, Buba Švaba i nebitno, znači bitno je da oni taj događaj otkažu jer je to interes i države i dece i samog naroda. Jer zaista, ovo je zaista silovanje naroda. Mi imamo jednu populaciju u totalitarnu koja ima 1% i koja siluje 99% građana. I onda oni kažu da su diskriminisani. Oni imaju gej premijerku koja je inače i pozvala celu Evropu, sve gejeve cele Evrope i ponudila im gostoprimstvo u ime naroda Srbije. Dakle, ona je prva koja je inicirala to 2019. godine i potpisala dokument i dala podršku i obećala da će se dao sve svoje garancije i garancije vlade i financije iz nekih izvora koje imamo, te 40 miliona, mada ja mislim da je taj novac još veći, mada oni kažu da je to manje. Ne znam se koliko. Nebitno, ali od prilike to je to. Ma nebitno i da je besplatno. Da. Nećemo i povde i kraj. Građani Srbije nikada nisu naravno imali priliku da se izveste na referendumu, jer niko ne bi takav referendum organizovao jer bi znao kako je bio dobili. Ako bi bio, da bi namješao. Da.
Dakle, LGBT aktivisti su ušli u policijske uprave, centru socijalni rad u školstvo i sledi ulazak u strukovnice, udžbenike, škole, vrtiće, skupštine i medije, legalizacija homoseksualnih brakova, usvajanje dece, kažnjavanje svakoga ko misli da nije normalno da dete ima tatu i mamu i mamu. Ja mislim. Ali ono što je u stvari, ono što je u principu i najopasnije, to je u stvari ta promocija homoseksualizma i uopšte seksualnosti maloletnim licima. I ono što je stav našeg udruženja jeste da to treba zakonom da bude zabranjeno. Znači, bilo kakvo ispoljavanje, javno ispoljavanje, bilo kakve seksualnosti, pornografije, bluda, razvrata, vi svi znate dobro na što ispadnu te njihove miroljubive promocije homoseksualnosti. Ja sam imala priliku sad na mrežama da sam postavila neke od ovih naših govora i predavanja, tu količinu nekulture, bezobrazluka, perverzije u njihovim komentarima samo pokazuju kakvi su oni zaista. Oni uopšte nisu tako naivni, mirni i krotki, nego su poprilično agresivni. I ono što bih htjela da skrenem pažnju, to je da smo mi država koja je narod koji inače je jako sloboda, jednog slobodarskog duha i to je ono što nas je držalo u celu istoriju. Mi imamo naš Sretenjski ustav iz 1835. godine koji je danas simbol demokratičnog ustava koji je napisan. On je bukvalno jedan vrhunski demokratski dokument gde smo mi tek 1835. godine kada je u Evropi, kada je vladalo robovlasništvo i ta klasna podela, u našem ustavu je pisalo da svaki rob koji stupi na zemlju, na tlo naše zemlje, tog trenutka postaje sloboda. Dakle, to govori kako smo mi narod. O našem narodu ne moramo mi da govorimo, to su govorili i oni koji su se protiv nas borili u ratovima, to su govorili oni koji su dolazili ovdje i upoznali našeg srpskog domaćina, našeg srpskog vojnika, to je Arčibald Rajs govorio, govorili su svi drugi generali, pa čak i oni koji su nas mrzeli, nikada nisu mogli da ne kažu za nas. I čak i ti Nemci, znači, su znali da kažu treba nas pobiti, ali smo vrhunski vojnici i da je naš narod zaista čestit narod. A ovo ne govorim bez veze, ovo govorim iz tog razloga što homoseksualci zaista nisu ugroženi, imaju sva apsolutna prava koje svi građani Srbije imaju, njih naš ustav štiti, naši zakone ih štite, dakle oni nisu diskriminisani, imaju zakone, imaju ustav, niko ih ne dira, oni su... Suštinski ti sami homoseksualci su ugroženi od tih lobija njihovih. Jer ti ljudi su mučenici, oni imaju problem, ja imam drugara koji je slikar vrhunski, koji je gej, on mi je rekao da on ne bi nikom poželeo da bude gej. Ja sam imala u školi jednog drugara koji je išao s nama u osnovnu školu, tada je to bilo nekako, imao si jednog u generaciji, možda tako. Imali smo tog drugara i sećam se neka žurka je bila 18 godina i neki dečko se napio i udario je tog dečka koji je bio tako feminiziran, da kažem, i polomio mu naočare. Ja se sjećam, moja prva reakcija je bila da sam tom dečku udarila šamar. Jer je meni strašno da neko se živio na nekom koji je slabiji. Mi smo takav narod, i ne samo ja, nego su svi drugari koji su bili na rođendanu osudili tog jednog pojedinca koji je takav bio. I sada oni upravo to što oni govore diskriminacija, vi imate u svakom društvu, ne vezano sad za ovo, za svaki problem, vi imate uvijek jednog, dva ludaka koji će da naprave neki skandal, to je uvijek prisutno, ali da su oni diskriminisani, zaista nisu. Mi zaista nismo narod koji bilo koga diskriminiše, mi smo narod koji uvijek branio slabije, nas roditelji učili da uvijek najemo za Indijance. I tako je, tako da zaista tu nema dalje. Ono što isto, što sam i rekao na prethodnoj konferenciji za medije, to je da su Nemačka i Amerika najavili da će deca do 14. godine da neće biti određen njihov pol. Čuo sam da je u Danskoj to već usvojeno. Dakle, oni će do 14. godine biti bespolno biće, a onda će u 14. godine moći da se odluče šta će oni da budu. Znači, i sad po tom njihovom zakonu o rodnoj ravnopravnosti, oni mogu da kažu da su ujutru, na primjer, muško, popodne su papagaj, uveče su dinosaurus. Znači sad, apropo toga, interesantno da su u Meksiku napravili su udruženje koje se zove kao udruženje transvakcinaš. Oni se osjećaju da su vakcinisani. To su stvari koji su upotrijebili vakcine, da su upotrijebili tu rupu u zakonu i u stvari pokazuje se koliki je apsurd, u stvari, ta transrodnost. I sad dalje, da ne dužim, treba da ostavimo vremena i za vaše pitanje, možda će neko od naših profesora, ja se nadam, naših profesora univerziteta da kaže neke reči. Ja bih ovdje završen, dakle, protiv smo bilo kakve diskriminacije bilo kog građana Srbije, po bilo kom osnovu, sva prava i zakoni i ustav važe za sve građane Srbije,
brak je zajednica muškarca i žene, žene tako je bilo uvijek, tako će to treba da ostane. Apelujemo na sve roditelje Srbije, ovo posebno, znači posebno apelujemo na roditelje Srbije, ovo je jedan vid, ovo je jedan način, jer mnogi roditelji, ne mnogi, 99% roditelja je protiv ovoga, ovo je način da se odupremo ovome, ako oni ne otkažu ovo, preko ovih naših događaja koje smo mi planirali, ja ću kratko samo pročitati prema što završim koji su to događaji. Ako oni to ne otkažu, ja pozivam sve roditelje da svoju decu ne šalju ni u vrtiće, ni u škole. Jer koliko imamo informacije, oni će biti prisutni u našim školama, da će roditeljima pričati, da će deci razbijati, tako reći, razbijati homofobiju, to je njihov pristup, da će se oni družiti sa decom, bit će u nekim osnovnim školama u Beogradu i bit će u vrtićima u Beogradu. Znači, apsolutno imamo pravo na građansku neposlušnost, imamo pravo da zaštitimo najprije svoju decu, jer ne želimo da budu izloženi takvim događajima. Da, ići će u manastirima, tamo, to je sve, a početak skupa otvaranje je na, u Narodnom pozorištu. Da, se da je teatr sad. Da. Dakle, roditelji ne šaljite decu u školu, prvog septembra pa nadalje. To je poenta. Evo, Pride manifestacija nije dobrodošla u našoj zemlji. To je poruka ovog skupa. Ja bih samo pročitala ove događaje koje smo mi planirali. Dakle, to su neki važni datumi ispred ovog našeg skupa kišobrana udruženja, kako kažu. Dakle, mi imamo, kao što znate, tu peticiju koja se potpisuje s tim gradovima Srbije. To predvode antiglobalisti brat Ivica, mislim da je obišao pola Srbije. Ali dobro je da ko želi u svom gradu, u svom selu, u svojoj mesnoj zajednici, nebitno, da sakuplje potpise da nam pomogne, neka nam se javi preko našeg sajta, imate tamo kontakt, e-mail adresu, naš sajt je vrnaja.rs. Javite nam se, nam pošaljemo formulare, vi možete svako u svom kraju da skupu pa da nam pošaljete to pošto. Sljedeći važan događaj je Litija, odnosno krsni put koji je organizuju sestre iz udruženja Saveza pravoslavnih žena. Planirano je da Litija počne okupljanje vernika ispod patrijaršije 18 časova, da to ne iznošenje časnog krsta na početak Bogorodičnog posta, 14.8. Sljedeći događaj je 28.8. Litija, dakle okupljanja, opet isto Litija, časni hod, isto ispred patrijaršije, to je na praznicu Spenja, Presvete Bogorodice. Onda imamo još jednu nedelju porodičnog jedinstva gdje ćemo u okviru tog događaja i manifestacije koja će početi 4. septembra u manastiru Slavanci Tribinom. I bit će tu niz aktivnosti, tu je udruženje pravoslavna porodica i kako se zove, nedelju porodičnog jedinstva se zove događaj. Da, tu je dr. Bojan Cakić i njegovo udruženje, Rusko sabranje. Porodični sabor. Da, oni će u stvari finalni događaj će biti također Litija i to dan samo pred taj događaj koji su planirali da održe, do kojeg neće doći. Mi imamo još jednu tribinu, koristim priliku, pošto su ove kamere, da to kažem, da ćemo 21. biti u manastiru Sveta Trojica Bele Vode, koji bi volio kod oca Serafima, imamo blagoslov tamo da održimo također tribinu, to će biti posle Svete liturgije. A brat Boban ovdje iz Obrenovca će pokušati da nam u nekom periodu između ove tribine i te 21. organizuješ jednu tribinu u Obrenovca, o tome ćemo vas i u blagovremeno obavestiti. U Kraljevu. A i u Kraljevu, da, sestre iz manastira Žiče su nas također pozvale, tako da bi trebalo i u Kraljevu da se održi također još jedna tribina. Brat je iz Valjeva, jedna grupa isto crkvenih ljudi i verujućih će organizovati 28. augusta također Litiju u Valjevu. I koristim priliku da pozovem i druge gradove da pokušaju da razgovaraju sa svojim parohijskim sveštenicima, da se interno organizuju u svojim gradovima i da i tamo, da na taj dan 28. u svim gradovima Srbije napravimo Litiju. Jer pošto pretpostavljam da ne mogu svi doći u Beograd, ali ako ni to ne bude bilo dovoljno, onda ćemo se pozvati naravno sve da dođu u Beograd 11. na tu Litiju. Ako ništa ne uspe, onda ćemo da izađemo. Pa da ne zaboravimo, Beograd je Bogorodičin grad i iz poštovanja prema Bogorodici mi moramo da učinimo sve da nam se Beograd pokaljamo i da mi kao pravoslavni Srbi ne nosimo beleg ne samo kroz naš život, nego kroz celu večnost. Da nas, kada stanemo pred Svetog Savu, kada stanemo pred Gospoda, da nas ne pitaju pa šta ste vi radili. Mislite i o tome. Ne daj Bože, ako nam ovo ne uspe šta smo mi planirali, mislim, red je da kažem i to da su antiglobalisti će organizovati protest
na sam dan kada je njihova parada došla do neke zabune među ljudima, razgovarale spekulacije su u smislu što oni prave taj dan protest. Pa oni prave taj dan zato što će njihova centralna manifestacija isto biti 17. Znači, u slučaju da mi ne uspemo ovim svojim aktivnostima da to sprečimo, mi ćemo onda pozvati celu Srbiju da dođe tog 17. kada je njihov pravi, da mi sa druge strane izađemo sa svojim porodicama, muževi i žene, ne moramo decu baš da vodimo, ali muževi i žene možemo da izađemo na tu u stvari to bi bila prava parada ponosa, da. To bi bilo ono što bi se moglo tako nazvati. Proslava porodice. Tako je. Eto, to bi bilo to, ne znam, mogu da zamolim profesorku Jasminu, bilo bi nam zadovoljstvo ako biste vi kraj da uzmete reč, da nam se bar kao... Kratko, sve ovo što ste rekli je apsolutno tačno. Nažalost, ja živim u Kaliforniji koja se zatvorila prva, kad je krenuo COVID, otvorila zadnja, evo već su ubacili ove majmunske boginje, znači to je već krenulo tamo, tako da ne znam šta me čeka. Što se mene lično tiče, meni je praktično zabranjeno da uđem na univerzitet od 16. marta 2020. godine do dana današnjeg, jer nisam htjela da se vakcinišem. Zdrava, prava, ne mogu da uđem jer je naređeno da svi moraju da se vakcinišu, od studenta, od profesora, dobili su digitalne pečate, da tako kažem, koje ja nemam, ja se nisam testirala ni jedno. Nema potreba, ali tako? To vi mislite da se stavite? Samo da si to vakcinirala. Ja sam uvek negativna. I samo da kažem, koji je to pokušaj kontrole nad populacijom, zastrašivanje, da ne ponavljam ono što je rečeno. Znači, meni je dozvoljeno, zato što sam im potrebna i za predavanje i za istraživački rad i tako dalje, da sve to radim od kuće, neki nisu bili srećni. U tom smislu, profesor na medicinskom fakultetu UC Irvine, University of California Irvine, koji je bio i direktor njihovog centra za medicinsku etiku, je otpušten jer je preležao COVID, insistirao je da ne mora da se vakciniše jer ima sada stečen prirodni imunitet, što ni dan danas se ne priznaje tamo. Znači, sve te nelogičnosti, mada ja nisam lekar, su dovele do toga da rano 2020. shvatim šta se dešava. A kod nas, što ja kažem, mi imamo neke antene za propagandu, tako da odmah prepoznamo propagandu, bar oni pravi. Isto u Kaliforniji se vodi velika bitka roditelja protiv države. Zato što su se roditelji podigli na noge, znači majke i očevi, kad je teror je bio takav da su zabranili ne samo okupljanja, kontakte i tako dalje, zabranili su da deca izlaze u parkove, zabranili su da San Francisco je na okeanu, što ja kažem, od San Francisco do Japana nema ničega, ali su zabranili da se ide na plaže. Neverovatne stvari, tako je to trajalo skoro 2 godine, da ne govorim o maskiranju dece od 2 godine, to je bilo obavezno, što je na kraju dovelo do toga da su majke, očevi koji se brinu za svoju decu, digli svoj glas, napravljeno je dosta udruženja, drago mi je da se ovde pravi što više udruženja, to je bolje, i krenula su suđenja. Nije bilo ni jednog drugog načina da se postigne nešto nego da se sudi. To zahteva ogromne pare. Naravno, Hollywood ima mnogo više para nego što roditelji imaju, ali na pravi način, uz dobre advokate, uspeli su, na primjer u Los Angelesu, ponovo su hteli da stave maske pre nedelju dana,
roditelji su uspeli da to spreče, da ne kažem da su uspeli da se odloži obavezna vakcinacija u osnovnim i srednjim školama i to neće postići, jer je sudija konačno u Los Angelesu rekao da školski odbori nemaju pravo da donose odluke medicinskog značaja. I tako dalje. Znači, hoću da kažem, ima puno primjera da govorimo o listi zakona koje su probali ovi, ne znam kako da ih nazovem, progresivci u Kaliforniji, koji imaju većinu, znači mogli su da proguraju to bez ikakvih problema kroz skupštinu gde imaju većinu, da roditelji nisu digli glas, da nisu protestovali, da nisu vukli za rukave sve, na primjer da dete od 12 godina ne mora da dobija dozvolu od roditelja da se vakciniše ili da ima abortus ili bilo šta, znači stavljaju između roditelja i deteta, stavljaju državu i stavljaju ko zna šta. Znači, mnogi ti zakoni, uključujući i zakon koji još uvek se vodi bitka, koji praktično preti lekarima da ukoliko lekar se ne pridržava, znači, tih protokola koje Fauci praktično pravi, centralizovanih, da mogu da izgube licence, da izgube posao i tako dalje. Moj kolega lekar je izgubio svoj posao u Kalifornijskom univerzitetu i sada se sudi sa njima. Tako da je situacija zaista zastrašujuća i zato podržavam svaku bitku protiv toga. Da kažem da je u Kaliforniji, ima tome više od 15 godina, ne mogu trenutno da se setim datuma i s tim ću završiti, mogu da pričam satima, bio je referendum o definiciji brak. Znači, u Kaliforniji, koja je krajnje, da kažem, progresivna u negativnom smislu, je bio referendum i tu je bio praktično Hollywood, demokratska stranka njihova koja je tu jaka, protiv roditelja i protiv crkava. U tom slučaju crkve raznih vrsta su se ujedinile, ogroman novac, to su desetine i stotine miliona dolara su išle u kampanju. Šta je bilo na kraju na referendumu? 60% je bilo za definiciju da je brak između muža i žene, 40% je bilo protiv, kad su shvatili da su izgubili, oni se nisu nadali da će da izgube, znači to je bila bitka u stvari za ceo svet, jer je odatle krenulo sve. I šta se onda desilo? Znači, po meni referendum je najviši oblik demokratskog izražavanja i to je trebalo da ostane kao tako. Naravno da su našli rupu u zakonu, onda su tužili, išle su tužbe, dok na kraju to nije došlo do jednog sudije, za koga se kasnije ispostavilo da je bio homoseksualac koji je oborio referendum. I onda je od toga krenulo sve ovo dalje. Tako da kažem, želim vam puno, puno sreće i bitno je da roditelji su ti koji moraju da brane decu, jer bez dece nemamo budućnosti. Dalje od naše dece, znači ne dozvoljavamo, to ne dozvoljavamo. Jer to, njihove politike su degenerativne politike, to nisu politike života. Samo da kažem, ako možete da nađete, ne znam koja je to godina bila kad je bio pokušaj prve parade ovde, 2001. 2012. Ja sam slučajno bila tu, ne znam da znate novinara Velju Pavlović, čula sam da je nažalost umro. On me je tada pozvao u emisiju, ja mislim da se zvala Nivo 23 u Beograđanki. Mi smo se ništa dogovorili 15 minuta pre početka, to je bilo oko ponoći, mislim kasno. On me je pitao da li mogu da vas pitam
nešto u vezi ove parade i šta je vaše mišljenje. Ja to neću ponoviti sad, ali ja sam rekla šta će da se desi, šta nas očekuje i da će da krene od univerziteta, od srednjih škola i da će da ide na predškolski nivo. Pre 21 godina. Hvala. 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 Nado, ako ja ne bi govorila, ti bi bila jako nesrećna, ja to znam i vrlo kratko. Ja sam koleginicu Jasminu pre neki dan 3 sata slušala i mogla bi još 3 dana, ali to je bila zaista moja privilegija i mislim da je privilegija svih nas ovde što je ona večeras sa nama, mnogo nas nam pomaže i hvala, ne samo ona, nego i još neke naše kolege i profesori iz dijaspore. Biću vrlo kratka, mislim, mi smo tako spontano nastali da je to stvarno jedno čudo, ali mi smo i čudo napravili. Moje najveće zadovoljstvo je kada me ljudi nepoznati na ulici sretnu i prepoznaju i zahvaljuju mi se zato što smo mi njima u stvari dali informaciju i prosto im otvorili oči. I sav onaj pogrom koji doživljavamo, a ja sam tu negde, eto, sticajem okolnosti, vodim u tome, u stvari meni se vraća sa jednom beskrajnom ljubavi koju osjećam i osjećanje da sam na pravom putu. Mislim, ja sam to naravno sve vreme znala, ja sam ono što se dešava nazvala kontramedicinom, a kolegama koji su ćutali rekla sam kako možete za tako malo nekog benefita i komfora da trajno žrtvujete slobodu. To je moj osjećaj bio. To je i Boki govorio sve vreme kako nas podržavaju, ali ćute, čuvaju neke svoje privilegije, jer da se ovu pandemiju su izneli lekari poslušnici, ne mogu da kažem, verovatno ima i takvih, znači da su lekari radili ono što smo učili, ovo se sigurno ne bi desilo. I ja sam zaista bila u šoku. Informacija, moram da kažem da sam i ja progledala kroz ovo. Spojili smo se mi sličnih principa, ovde su stvari, ovde nije stvar znanja, ovo je stvar principa i toga da li ćemo se poturiti da na nas udaraju sa svih strana. I mi smo to uradili i mi smo istrajali u tome i istrajat ćemo i nadalje i prosto isti je scenarij u celom svetu. Mi smo negde 90. godina mislili da se samo protiv Srba nešto dešava. U stvari, očigledno je to samo početak bio tog nekog globalnog reseta. Mnogo bi toga imala da vam kažem, ali sve što želim, pa završit ću s ovim, nalazi se na našem sajtu lrne.rs i veliki deo toga će biti u našoj knjizi Ivermektin zabranjeno blago, koju ja eto mogu da najavim večeras kao Ivermektin kao prve, tako. Naravno, ja večeras govorim isključivo u svoje ime i ograđuje se od svega što medicinski fakultet, tako mi još uvek radim, teško mogu, zato što sam dobila najveći projekat, verovatno ih je to užasno potreslo, kao i profesorka Jasmina koja vodi ogromne projekte u Americi. I još jedna digresija, na nekoj tribini su u nekom trenutku pre godinu dana pitali moju mlađu koleginicu zašto javno ne diskutujemo o tim našim različitim stavovima. Ona je rekla, pa nema potrebe, svi osim jedne osobe misle isto. Ta jedna osoba sam naravno bila ja, što mi je bila ponos, a vidim danas ili ovih dana priča o nekom hibridnom imunitetu. To je ono Boki što si ti rekao, mora da naprave novi medicinski fakultet, pa da eto, mislim, naučimo šta je to hibridni imunitet. Zahvaljujem se svima, širite priču, to je jedini način
da prosto istina dopre do vaših najbližih, pa onda prijatelja, pa kolega. Moramo, nažalost, da koristimo te metode, ali evo počeli smo nekako i u medijima da nas prepoznaju. Dobili smo podršku političke stranke Dveri, što nam je bila velika satisfakcija. Naš dr. Borislav je sada odbornik u gradskoj skupštini, pa eto, znači imamo, otvara se priča, danas smo mnogo, mnogo jače nego što smo bili pre godinu dana. Kuma našeg naziva je u stvari Aleksandra, tad smo bili samo lekari za nauku i etiku, a onda je ona rekla, hajde da dodamo i ovo roditelji, jer roditeljima ste u stvari vi bitni. I onda smo rekli, pa da, savršeno, hajde da budemo lekari i roditelji za nauku i etiku, sećam se toga dana. I evo mi istrajavamo i postali smo udruženje i udružili smo se i sabrali sa drugim patriotskim udruženjima i istina će uvek naći svoj put, mi ćemo tome pomoći.